I ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video, to jest moj vlogmas. Danas je moj vlogmas 7, ako se ne varam, da. Znači, danas ću, neću ništa onako opšteno da govorim, nos mi je malo jebe me, jebe mu tetku. Danas ne idem napolje, zato što je vrućina, bože vrućina, koji sam ja? E, ono, XD, ono, degenje, vrućina je, da u po zime će biti vrućina, zato što je napolje ladno, a i meni se ne da ići napolje. Kaže vrućina, ej, XD, degenje, jebote. Ne idem napolje, zato što mi se ne da, kaže, vrućina, jebote, maticu. I šta sam još hteo reći? Moram da buđim na buđu, buđu. Moram, ili kako je osvjetljenje vam? Moram da buđim Ford. Audi, nemoj da korimo to u komentarima. I Mustang. Stavio sam da mi se uploada. I da bi sam Mustanga, ne znam. Vidjet ću još ako ga budem nešto menjao. I to je to. Znači, sutra ide vlogmas. Preko sutra, znači cele ove nedelje ide vlogmas, tako da znate da ono ne brinete. Da li će sutra da izgleda, da li će preko sutra. Naravno, ne bojte se, cele ove nedelje. Bože, nedelje cele ove, celog ovog mjeseca će da ide vlogmas, a onda onog drugog mjeseca neće da bude vlogmas. Biće samo video neki i da, zašto ne mogu da napravim komuđa vlogmas? Zato što nisam još upoznat sa kamerama, ali ja snimam sa telefonom. Kad budem još malo bolje upoznat sa kamerama, možda ću i snimati, ali sad nisam dovoljno upoznat sa kamerama da bi mogao da snimam sa telefonom, naravno, dok se ja još naviknem na kameru, bit će mi mnogo lakše i ono, neko mi napisao, zašto ne edituješ videozapise? Pa ne editujem, mislim, editujem videozapise, ali ne editujem ono ko muđe i baka prase da ubace, kako se to kaže, klip traje od 10 minuta. Bože, od 10 minuta, da im klip traje od koliko minuta. Zato što nemam, ne mogu te specifikacije nigde namestiti. Kad kupim drugi telefon, a ću moći da namestim. A do tada vi mene gledajte. I to je to što sam teo da kažem. Kad kupim novi telefon, naravno i ovaj ću koristiti. Onda će biti malo duži video zapisa, znači Huawei 6, dobar je telefon i kupujem ovaj novi. Znači, volim vas sve, hvala na podršci. Ovaj sam rekao da će vlogmas kraće trajati, a do tada, dok ja ne izbacim vlogmas, do tada hvala svima što su me pratili i što me pratite. A do tada, lep pozdrav i peace out. Ćao!